I posle ljudi, ja sam Kris, vaš dobar i pošten domaćin. A vi danas gledate nekih 5 razloga, 5 stvari, kako god hoćete, kako najprije doći do para, do love, do novca, kako god hoćete. Ajmo. Prvi i jedini, najpošteniji, realno način je da se zaposlite. To možete naravno posle 18. bez ikakvih problema, ili ti završene srednje škole, ako ćemo realno, što zanat, što ovo, što ono. A pre toga možete, naravno, koliko vam godine dozvoljava ili koliko to neko mesto zahteva. Možete na pumpi da radite, možete komšiluku da radite, ne znam, da kosite travu, ne znam, šta možete sve da radite. Mislim, šta god se vama radi, možete to da, ako baš ste dobri, nemojte da sad preterujete, čisto ovako nek vas počaste, nek vam daju neki dinar, mali, 100, 200, 500 dinara, 500, ne znam, nebitno. Čisto za to koliko ćete pomoći, neka bude koliko vam oni daju. Da ne bude posle da sam ja rekao da morate staviti tu i tu cenu. Ne. Tako sam ja, dobro nisam ja bukvalno tako radio, ali ono, koliko daš, ne možeš ti tražiti, da se ti ponudi, ali ne možeš ti ni da tražiš puno. To vam je dobro ako ima neko stariji pa nema ko, pa možete vi pomoći komšiji starijem ili komšinici starijoj. To je što možete raditi tako reći pre 18. To možete raditi i kasnije, naravno. Što sam rekao da se zaposlite u firmi najbolje, tu imate ono tipa više para i svega, plata i sve, ili državna ili privatna firma, sve. Unapredite svoje veštine i znanje kako biste povećali svoje vrednosti na tržištu. Znači, zanimajte se za sve. To što digitalno, što ovako. U svemu se zanimajte, usavršavajte to, doći vam dobro. Ima vremena, mladi ste, možete da napredujete. Uvek. Otvorite vaš posao ili privatan neki biznis, neki projekat, preduzetnički projekat. To bi možda bilo najbolje ako već neko u toj nekoj firmi ima neko nešto da radi privatno, da se njemu priključite ili da se on priključi vama, ali tu ima papirologije i svega živoga. Ja sam sa kolegom počeo, mi radimo sve što se tiče univera, radimo sve od univera, radimo struju, radimo brevariju, to jest ja radim, tako da ima svega. Čistimo, što se tiče tavana, podruma, svega živoga, šupe, garaže, ma šta god. Ako treba nešto da se otkupi, može i to, nije problem. Dolazimo i na adresu, ali molim vas, ozbiljno, nije za zebanciju, radimo, dogovorimo se što preko telefona, što da dođemo lično da to dogovorimo i pokrivamo ceo Novi Sad. Sve u okolini Novog Sada pokrivamo. Do Kovilja, do Rume i Futog. I Klisa gore i vamo dole do Dunava. Može nešto preko Dunava, ali ono, može i to izvodljivo. Ali tu u okolina Novog Sada. Sad ovaj deo mi nije jasan. Da investirate svoj novac u sigurne platforme, investirajte kao što su deonice ili nekretnine ili obveznice. To neću razumeti skoro nikad, možda i nikad. Ali ono da ulažete u sebe, taj novac koji dobijete, zaradite, ulažite u sebe, što u znanje, što taj vaš neki biznis. Nemojte da ide novac iz biznisa, nego da ide u njega. Što bi svi trebalo da praktikuju, onda biznis raste i tako dalje. To je jedna polemika oko toga. Sve se vrti oko paja. Evo, može isto, evo, ko voli da bude na kompjuteru, ko me ne smeta ekran da bude pred njim, može da piše putem internet aktivnosti kao što su pisanje članaka, dizajniranje web stranica ili prodaja proizvoda putem interneta. Znači, što se tiče prodaje, ima ove figurice i sve možete uzeti, samo čeka se na izradu. To od nabavke materijala, što smišljanje ideje, što same izrade. Ali čeka se neki period. Sad zavisi da li hoćete iz glave vašu nekoj skici, iz moje glave, po nekom crtežu, po nekom već nešto napravljeno, samo što, naravno, ako mi pokažete sliku, neće biti to tako baš ispasti, jer nemam ja baš taj materijal,
te predmete i sve živo, pa će biti najsličnije tome. Ali imaće tu svrhu, tu tematiku, kako da kažem. To je bilo nekih 5, valjda ako imate još nekih pitanja, to jest ako imate pitanja u vezi ove teme ili bilo koje ili bilo čega, pišite u komentarima, sve ću pročitati. Kako možete još zaraditi pa jedino tako možda za to na pumpi, što ovo, što tamo nešto, čisto samo da možete da imate neki dinar od sebe. I inače pre 18, neki, u stvari 17, 16 možda godina, vaši jedini prihodi para su rođendani, ako što vam daju baba, deda, tetka, baba, strina, punja, kujna, koliko već imate, onda to što vam baba malo da, malo ovo, džeparac, mama, tata što vam daju džeparac, to je onako, to je sitno, da kažemo sitno, ali ako čuvate, pa tu se nakupi, možda se nakupi. I ne znam šta, i onda poslije idete zapošljavate se ako imate neki cilj, gledajte da imate neki cilj, da idete ka tome i onda će sve biti lakše. Idete ka njemu, idete, gazite i nestajete 100 puta. Jer u tome nešto ima i para, onda nešto tako nađete, nešto sitno za početak, pa idite do zapošljenja. Toliko od mene, nadam se da ste našli neke kodove, ima ih još, neće biti skriveni onaj treći ko što sam pričao, neće biti u svakom klipu, bit će u nekom tamo, bio je ja mislim u prošlom klipu, ili preprošlom, bit će za neka 2-3 klipa, ali taj kod se jako teško nalazi, znači taj ko nađe, taj nosi 2-3 pojena, koliko se već rekao u tom shortu ili klipu, kako se već rekao, nebitno, koliko nosi, to ću provjeriti, ali jako se teško nalazi, znači ne vjerujem da ćete ga naći ono tipa nikad. Ko ga nađe, svaka mu čast. I ko skupi 5 dobija, vidjeli ste onaj klip, pa pogledajte opet, imate link tu negdje. Pa, tako da, vidimo se do sljedećeg klipa, do tada, pozdrav!